Ćao, Jelena, kako si večeras? Ćao. Izvini, nisam kako te čula. Kako si večeras? Odlično, odlično. Dugo ti nema novim događajima, uželili smo ti. Da, da, malo sam se povukla pred novi album, ali nisam mogla da propustim koncert moje prijateljice Jelena. I drago mi je što je rasprodata arena i uzbuđena sam zbog nje. Ti si ovdje večeras u album? Kako? Je li pred kraja albuma? Jeste, jeste. Da li sad završeno? Radimo na tome da ovo leto bude mom znaku. Ti si ovde u areni sa večeras da mi pružiš podršku. Ti si arenu negde odavno preskočila. I overila na to. Overila, da, odavno, da. Kad si ti bio jako mali, da. Hoće li ove godine i neki koncert možda na Ušću, u Hipodromu? To neka ostane mala tajna za sve vas u medijima i za publiku. Očekujte mnogo, mnogo iznenađenja ovog leta. A da li možemo da čekamo večeras da se ti, Nataša, popnete na vinu sa Jelenom? Znam da je tu i Nataša, sigurno ćemo se lepo provesti, a mislim da je večeras Jelenino veče Jelene Rozge, a mi ćemo svakako uživati u njenim divnim pesmama. Ja inače i na mojim nastupima pevam njene pesme i mnogo je volim i privatno i kao umetnika, tako da večeras all eyes on Jelena Rozge. Nataša, reći da posle koncert idete na neki after? Nedavno smo videli kako se provelo na rođendanu Sofije Milošević, da se ozbiljno provodiš. Da, ja se ozbiljno provodim kada sam u dobrom društvu i sa prijateljima. Niko me nije zvao na after, ali ako me pozove možda i odim. Eto, to je to, malo je hladno. Svakako, jedan veliki poljubac svim medijima, nismo se dugo vidjeli, ali vidjet ćemo se. Hvala vam. Hvala.